Dođite sa desne strane, ostavite stvari pa ćemo se sve dogovarati. Ajmo! Evo ovaj. Nemojte ići sa trajem po jedan kamer, Sarak. Rekao sam po jedan kamer. Hvala, ne sam! Ovdje gori, dođi! Priđi me! Gori na glavu, štim! Na glavu, tu, odmah gore na glavu! Samo boću se! Bravo, Još malo. Na donju stranu. Tam puti ga dole, baci ga dole. Bravo. Ajde, da se ovo neđe zruši. Ne bacaj ga. Ne mogu ja više. Valjaj ga. Ja ga držim. Valjaj ga. Neće nigdje. Ja.
Ali evo vidi da je kriv. Znači toga za ovi dva. Samo mi trebaju da imaju pravo bilo koju plovku da je različit.